Ćao svima! Ćao svima! Dobrodošli u naš novi video. Danas smo bili u gradu, kupovali smo neke sitnice i naravno ugledali smo ovu LOL lopticu. Sad ćemo da vam pokažemo kako LOL loptica izgleda i šta ima unutra. To? Da, mama. Jel hoćeš ti da otvoriš? Da. Ajde, otvori lopticu. Bravo. Tako. Tako. Evo. Sad ću vam pokažem kako izgleda LOL loptica. Jel može? Može. Hoćeš mama da ti pomogne malo, pa ćeš ti da cepaš? Ajde. Da. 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 Čekaj da vidimo gde je. Evo ga ovde. Evo kada pogledaj. Da. Nema. Ajde sada ti otvori. Jel možeš? Može. Ajde, cepaj. Ovako. Evo ga ovde. Tako. Čekaj da vidimo gde je. Evo ga ovde. Bravo, bravo Leno. Ajde da vidimo sada šta ima. Čekaj, mama će da ti pomogne. Evo drugari, ovako izgleda LOL loptica. Sad ćemo da vidimo šta ima unutra. Ovdje ovako ima jedan poklopac. Ali ja sam mislila da sasvim drugačije izgleda LOL loptica. Verovatno je ovo druga neka kopija ili nešto, sad ćemo da vidimo. Hoćeš, jel možeš Leonora? Evo, bravo. Wow, da vidim mama. Vidite koliko je lepa, ima pink kosu. Koja je ova boja? Pink, kaži pink. Ajde pokaži drugarima kako izgleda LOL loptica. Pokaži. Ćao svima. Drugari, u ovu lopticu LOL se nalazi mala lutkica. U njoj imamo ovako mali češaj. Evo Leno, uzmi joj češaj bebu. LOL. Imamo ogrlicu. I imamo ovakvu malu tašnicu. Jer je lepa mama? Da vidim kakva je. Wow, pa prelepa je. Vidite drugari, ima plave okice, pink kosu, pink cipelice i odelce je baš slatko. Da vidimo što sve može. Može ova lutkica. U redu lepa je, ali ja sam mislila da je nešto to drugačije, da ima nešto... Da drugačije izgleda, pošto sam videla neke druge loptice koje su nekako bile drugačije, otvarali su se ovako pa su imali neke paketići unutra. Ali kupit ćemo drugu pa ćemo da vidimo. Verovatno je ova neka druga. Nismo znali koja je prava. Pokaži mama. Šta može lutkica? Tako da hoda može. I šta još? Tako. A kako je boja kose? Kako se kaže ova boja? Kako se zove? Pink? Pink. Da. Šta je to? Tašnica? Tašnica. Stavi joj tašnicu na ruku. Tako, da vidimo. Evo ga, pogledajte. Baš je slatka, zar ne? To bi bilo to od nas drugari. Hvala vam što ste gledali video. Pretplatite se na naš kanal ako želite još ovakvih videa. I vidimo se u narednom videu. Ćao! Ćao! Kaži mama ćao drugarima. Ćao!